Ja imam talenat. A poslednji takmičari treće sezone pobrinuće se da naš žiri večeras treznih glava odluči kojih 40 takmičara prolazi u polufinale. Šta će sada biti? Ja mislim da je ovo epna pesma. Ćao, ja sam Manja. Ćao, ja sam Milan. I pripremit ćemo jedan dobar šov za vas večeras. Da sam mislio da ovakve stvari vidim samo kad se ušikam. Koliko se sećam, danas sam bio dobar. Mina? Izvrs. Sjajn. Hvala. Mili? E, kamo sreće da imamo više ovakvih takmičara. A sad ćemo da glasamo. Ja se izvinjam. Kako se zove ovaj koktel? Pineapple Splash. A ovo? Blue Lagoon. Predivan. Mene uopšte ne zanima kako se zove moj. Pineapple Splash. Splash. Da, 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 da. Da. Vidi, da rezimiram. Sa tri živeli, vi ste prošli dalje. Ja imam talenat.